I počnem s vama danas i danas ćemo da igramo Roblox. Danas ćemo da igramo Skywars. Evo, znači sada da gledamo, evo imam 745 coinca i 3 pobjede. Znači idemo. Znači najbolje što vam je kad igrate Roblox, znači najbolje što vam je da uradite. Znači idete shop. Idete na shop, idete vam na pickaxe i kupite ovaj stone pickaxe i onda samo kopate, kad se stvorite na bilku nešto, kopate dole i doći napred. Ima još 4 bloka, znači pazite da ne padnete. Kada skupite 80 ili više, onda kupite od ovih sodova i onda morate lako da idete boriti. Ali kad dole nađete, evo sad ću, nađete svašta, brate, svašta da idete. Na pickaxe. Ne, ja imam već kameni pickaxe. Na 3, evo vidite šta nađete. Znači dijamante i do toga dobijate pare, coince. Znači evo ja sad imam 780, evo sad imam 785. Znači tako skupljate pare i, a ne ono brate, onda skupljate dijamante dobijete 35, znači to je, evo emerald sam našao, ladno emerald. I sad u prošloj rundi brate, našao sam emeralda kušiju. Znači koliko imam? 835. Ja slobodno sam mogu da se ubijem, ali brate ne želim, pošto snimam. Ne želim da ispadnem Ubera i vatarat. Znači, ajmo ovako. Sad idemo na ovo vam ostrvo. Znači, najbolje vam je ovako. I tu tako, vrate, sad se. Samo postavljate ovako, idete, samo morate ovako malo ovako gore da morate gledati da ne bi pali. Evo vidite, sad ja vidim ako onaj vam kreni i strelu i rukninga. I sam nastavite, brate. On će mene gađati, ali ja baš za to ne moram. Jebati mater svoju. Mačka. Jebu ga rat. Koliko me uživcira ovako kad bježi. Samo da mi ne dođe sljedeća. A vidite kako ona volim. Jeboti mater svoj. Upušta ja. Gle ovo materiti. Nisam ovoga ni viđu. Nemoj me, ja ću tebe sam. Nemoj ti mene, ja ću sam tebe. Nemoj ti mene, to ne bi bilo fair. Propus. Ali ne veze, kupit ćemo sebi mač. Kameni, pa ćemo biti bolji. Znači, kupit ćemo mač pa ćemo biti jako bolji. Znači, davat ćemo im više damage-a, a vidite koliko je zlatni. 1200 znači bože. Izvinite ako mi se čuje baš televizor je, vidite vi mene, znači on je još tamo, znači baš mi se sad ne da ustavim da smanjivam. Evo. I to je bilo to za ovu epizodu. U sljedećoj ćemo da, evo ovoga što me ubio. I u sljedećoj ćemo epizodi da kupimo ovaj sword i nastavit ćemo dalje. I to je bilo to za ovu epizodu i vidimo se sljedećoj. Do tada veliki pozdrav. Evo vidite, ovo je moj prijatelj. Znači ovo je najbolji brate, dobar je ova igra. Znači, i to je bilo to za ovu epizodu. Ovo je bio Skywars, a ja sam Anes i ovo je Roblox i čao.